Podpredsednica vlade Republike Srbije i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović rekla je da se svi veliki infrastrukturni projekti realizuju i u vreme epidemije koronavirusa, tako da se danas u Srbiji gradi približno 520 km puteva i pruga na kojima je trenutno angažovano 2600 radnika. Vrednost tih projekata iznosi 2,6 milijarde evra, naglasila je ona i napomenula da se radovi izvode na nekoliko novih autoputeva kao i u železničkom saobraćaju. Grade se Moravski koridor, autoputevi od Sremske Rače do Kuzmina i Ruma, Šabac, Loznica, kao i brza pruga od Beograda do Budimpešte, a pored toga u rekonstrukciji i rehabilitaciji regionalnih i lokalnih puteva učestvuje više od 14.000 radnika. Istovremeno ona je ukazala na to da postoje i poteškoće u realizaciji projekata, navodeći da je najveći problem nabavka opreme i repromaterijala koji dolazi iz drugih zemalja. Pot predsednica vlade je prenela da će biti promena u dinamici, ali se ne očekuju velika kašnjenja i iskazala zahvalnost građevinarima i svim kompanijama koje se uklapaju sa ovim promenama i rade na tako važnim projektima. Ona se osvrnula i na međunarodni saobraćaj kroz našu zemlju istakavši da on funkcioniše i da se država maksimalno trudi da snabde građane neophodnim potrebštinama. Od 13. marta do danas na teritoriju Srbije ušlo je približno 150.000 kamiona, od čega je više od 70.000 za potrebe naše zemlje, a ostatak je u tranzitu, precizirala je Mihajlović. Sve naše službe od carine, sanitarne inspekcije do policije rade najbolje moguće kako bi omogućile da se transport odvija što brže i efikasnije. Takođe, pored rumskog funkcionišu i vodni i železnički transport, navela je Mihajlović i objasnila da je suština zelenog koridora koji su predložile države članice CEFTA da saobraćaj koji se odvija kroz više zemalja bude što brži i efikasniji. Ukinuli smo i policijske konvoje, jer to usporava saobraćaj. Svi kamioni koji prolaze kroz Srbiju mogu da stanu na jednu od osam stajališta gde mogu da sipaju gorivo i nastave put. Snavdevanje građana nam je na prvom mestu i ono se odvija na dnevnom nivou, potvrdila je ona. Potpredsednica vlade je upozorila na to da će biti velikih gubitaka u putničkom saobraćaju, navodeći da sada beležimo više od 120 miliona štete u transportu, a procene su da bi do kraja godine štete mogle da iznose približno 700 miliona evra. Država priprema poseban program oporavka za građevinsku i saobraćajnu industriju, u kojoj je zaposleno 330.000 radnika. Podsjetila je ona i naglasila da je važno da dan posle epidemije dočekamo da što spremniji i sa što manje ekonomskih posledica.